Pozdrav društvo, dobrodošli na kanal Danijelina kuhinja i u moje malo carstvo. Društvo, idemo danas da budemo vredni i da napravimo jedan porodični obrok koji je vrlo lak za napraviti, vrlo jednostavan, a mada su jako ukusan. Namirnice koje su nam potrebne nisu neobične, svaki dan se koriste, a nisu ni skupe, jako su prihvatljive sa cenom. Kao što vidite, uzela sam rendani krompir, blanširani pirinač, jedno jaje, malo pavlake i uzet ćemo malo začina. Začini su suvi začin, znači neka klasika koju inače koristite, ništa pretjerano, ništa specijalno, malo aleve paprike slatke, ko voli ljute, naravno može i ljute, sasvim malčice bibera i malo peršuna. U opisu videa ću vam ostaviti potrebne namirnice, ne i količinu, iz prostog razloga što ćete ovo prilagodite sebi. Znači, nema pravila, koristit ćete onoliko koliko mislite da treba. Eto, jedino da se povede računa da omer samog pirinča i krompira bude negde 1,5:1. Znači, koliko pirinča, 1,5 puta toliko krompira. Evo ga. Napravimo smesu. Pladanje, čanče, bilo šta u čemu ćete peći, treba da bude jako, jako podmazano. Ovdje je popriličan sloj margarine, vidite da je baš i dole stavljen. I u ovom slučaju ne ide puter gori. Ide baš margarin ili mast. I ono što je još specifično, nama je bitan ovaj fil, a ne i same paprike. Iz tog razloga paprike koje koristite mogu biti i ovako sparušane, ništa im ne fali, mogu one da se koriste. Sve što je preostalo, napunite dobro paprike. Evo vidite, baš onako, baš ih nabijte u smesu unutra. Poslagat ćemo u ovaj pleh, a sve ono što ostane prazno, vidite, sad kad poslažemo paprike, ostaće prostora. U taj prostor ćemo nabiti ovaj naš fil. Evo. I sada ja vas ne davim kako punim paprike. Kad ih napunimo, idu u hladnu rernu, prvo na nekih 200 stepeni, možda jednu 15 minuta, i onda smanjite temperaturu na 180 stepeni, relativno brzo to sve bude gotovo, nema tu bog zna koliko vremenski šta, pošto je pirinač već blanširan, vrlo brzo će to biti gotovo. A vidite, ovdje sam baš ostavila veliki otvor, ništa za to, lakše ćemo napuniti papriku. I kažem, sad ćemo napunimo sve. U rupe koje ostanu od paprika ćemo stavimo fil koji nam je preostao. Ponavljam, u zagrejanu rernu 15 minuta na 200 stepeni, a potom smanjite temperaturu na nekih 180 stepeni i dok krompir ne bude gotov, ono je u rerni. Kad krompir bude gotov, izvinjavam se što sam malo snimak zatresao, kad krompir bude gotov, gotovo je i samo jelo. Da li će to biti glavno jelo pa nešto uz prilog, ili ćete ovo ostaviti kao kompletan obrok, verujte mi, sasvim je dovoljno, dovoljno je to sito, nema potrebe bilo šta uz to da se stavlja, ali ko voli, može. Eto, ja dok sam tako pričala, rekla sam da neću da vas davim, ali ipak sam vas udavila. Evo ga. I evo, ovo je ono što sam vam rekla, sad ćemo malo da upiljamo ruke. U ove praznine koje su ostale, stavit ćemo ovo našeg fila.
Još ako imate poklopac za posudu u kojoj pravite, koja je u rerni, bit će super. Evo ga. I kad bude gotovo, vidjet ćemo šta smo u stvari dobili. I evo ih društvo. Pošto su naše paprike bile u rerni nekih, pa boga mi, sat vremena, ajte da vidimo šta smo dobili. Evo ga, pogledajte. To je razlog zašto se stavlja mnogo masnoće. Jel vidite da nije ostalo ništa od masnoće? Pogledajte ovo. I sad tu i nema bog zna kakvog preseka da se vidi. To je punjena paprika, jel? Tako da nećemo ni pravimo presek. Ponavljam još jednom u opisu videa ću vam ostaviti potrepštine koje sam koristila, ne i samu količinu, iz prostog razloga što ćete to prilagoditi sami sebi. Evo vidite. Pa ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novi video. I uz napomenu da bi morali da ažurirate vaše YouTube aplikacije da na telefonu, jer vam u suprotnom neće stizati obaveštenja. Želim vam srdačnost, prijatan ostatak dana i uživajte uz ovaj fantastičan lagani obrok.